Konačno je naišao i Tomas. Redar je zamahnuo svojom crvenom zastavicom i zaustavio ga. Svi su se raspravljali sa Henrijem. Pogledaj, prestala je da pada, govorili su. Da, ali će uskoro ponovo da počne, rekao je Henry. A šta će onda da se dogodi mojoj zelenoj boji i crvenim prugama? Tomas je gurao i huktao. Gurao je iz sve snage. Ali je Henry dalje ostao u tunelu. Posle nekog vremena odustao je i debeli kontrolor. Trebalo bi da ti oduzmemo šine i da te zauvek ostavimo ovde. Uzeli su stare šine i podigli zid da Henry više ne može da izađe iz tunela. Mogao je samo da gleda kako drugi vozovi jure kroz susedni tunel. Bio je veoma tužan jer je verovao da više niko nikada neće videti njegovu lepu zelenu boju i crvene pruge. Kako je vreme prolazilo, Edward i Gordon često su prolazili tuda. Edward je imao običaj da kaže: pip, pip, zdravo! A Gordon: pop, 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 tako ti treba. Jadan Henry nije mogao da odgovori. Njegova vatra se ugasila. Garež i prljavština iz tunela uništili su njegovu lepu zelenu boju i crvene pruge. Pitao se da li će mu jednom dozvoliti da ponovo vuče vagone. Ja mislim da je zaslužio kaznu. A vi?